Hvala na ovim informacijama, a selimo se u Kraljevo. Tamo je ovo jutro koleginica Snežana Špica, ali pre svega da vidimo gde se to Snežana nalazi ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro, Dušice, tebi i našim gledalcima. Verujem da je slika iza mene lepa i da svi mogu da vide kako lepo izgleda grad iz ove perspektive. Ja se nalazim u naselju Kovanluk, odakle se pruža predivan pogled kako na Kraljevo, tako i na ušće Ribnice u Ibar, ali i na jednu novu pešačku stazu o kojoj ćemo govoriti nešto više u sledećem uključenju. A ovog jutra vas vodimo najpre slikom do Goča, gde su pre dva dana članovi Gljivarskog društva Šumadije iz Kragujevca u saradnji sa Fakultetom šumarskim iz Beograda i naučno-nastavnom bazom na Goču kao i prirodnim rezervatom Goč-Gvozdac organizovali jednu zanimljivu izložbu koju su posetili osnovci iz Zemuna i naučili puno o gljivama. Naravno, izložbi je prethodila berba gljiva, ali samo da kažem da su gljive posle insekata najbrojnije živi organizmi, pretpostavlja se da ih ima oko 5 miliona, a naučnici su izučili te oko 100.000. Inače, Goč je zanimljiva planina, gljivarima posebno. Oni su imali i dobru berbu, kako su rekli, deo gljiva završio je u loncu, pripremali su ukusna jela, a deo onih koji su retke našli su se i na izložbi. Inače, Goč je mesto gde rado dolaze i to s razlogom. Predlažem da čujemo šta su nam rekli kako gljivari, tako i osnovci koji su učili o gljivama. Pa evo, upravo smo sad na terenu našli jednu retku i zaštićenu gljivu. Ona se zove Skutkir pes kapre ili ima i domaći naziv kozja noga. Goč je inače prebogat gljivama. Dosta smo u petogodišnjem popisu popisali preko 1400 vrsta. Sa nekih 18 koje su na evropskoj listi od 51 najređe gljive u Evropi, ova teritorija specijalnog rezervata prirode spada u možda najbogatija zaštićena područja Evrope. Ja skoro 20 godina se bavim ovim, izučavam, berem, šetam po prirodi, vrlo često naberem i za ručak, delikatesne su, ali samo je zadovoljstvo izaći u prirodu, videti pečurku, uživanje pravo. Pečurke su veoma ukusne, ali ih ne treba brati kad su male, kad su mlade, to jest, jer liče mnogo jedna na drugu. Ima puno otrovnih i treba da se konsultuju ljudi pre nego što uberu, to jest da odu u neko društvo i da nauče bar nekoliko samo vrsta i samo tih nekoliko vrsta da beru. Kad nauče, dovoljno da znaju dve, tri vrste i spremaće vrlo ukusne jela. Ja sam naučio da ne trebamo da idemo bez osobe koji dobro zna pečurke, pošto postoje neke otrovne, a neke koje nisu otrovne. Meni se ova izložba jako svidela i ja sam naučila da ne bi trebalo da diramo svake pečurke, zato što neke su otrovne, a neke i nisu. Čuli smo šta kažu moji sagovornici koje smo snimili pre dva dana i samo da dodam, jedan od sagovornika rekao je da ima 18 zaštićenih vrsta na Goču, a oni su u toj berbi koju smo mi snimali uspeli da otkriju 19. vrstu od ukupno 51 koliko ih postoji na evropskoj listi zaštićenih gljiva. Inače, bila je ovo četvrta izložba gljiva. Toliko, Dušice, u ovom prvom uključenju, a nešto kasnije javit ćemo se sa nove pešačke staze. Hvala, Snežo. Vidimo se nešto kasnije.